Ja ne mogu tako više, ja ne morem bez nje. Dakle, odlična pesma grupe TBF iz Splita koja je u Novom Sadu održala veličanstven koncert. Uskoro još neki koncert u Novom Sadu, grupa Kerber se priprema, bit će ludo. A sa mnom jedan od najomiljenijih novinara, čovjek koji je, od kad je otišao sa prve, prva je manje gledana nego što je bila gledana. Odnosno, emisija je manje gledana nego što je bila gledana. Sad je na televiziji Una. On je Zele, jedan jedinstveni Srđan Zele, Zelembaba. Slušaj. Sve staje u jedan koš. Sve staje, sve može u jedno. I znači, ti si, pored Lane Francer, bio prvi gost u ovoj emisiji. Jeste. I srećne si nam ruke. Jesam srećne ruke, to mi je najbitnije. Pa, znači, prvo, hvala godine. Ti na toj časti koju si mi da budem u prvoj emisiji. Drago mi je što traje, drago mi je što si dalje tu, drago mi je što ste gledani, što se širite. Znam sad da se emitujete na više Studio televizija. V, jeste. I, i uvek mi je zadovoljstvo i čast kad dođem kod tebe. Ti me tako lepo najaviš. Ti tako to umeš, tačno znaš žicu kako treba, šta treba. Tako da hvala ti od srca, ti si moj prijatelj i ti si neko koji je za meni bio velika podrška na početku kad sam bio totalno nebitan. Ne kažem da sam sad nešto bitniji, ali sam kako se zove tad bio totalno niko i ništa. Ti si bio tu, tako da ti si moj ortak. Hvala, brat. Hvala ti puno. I naravno pozdrav svim gledalcima. Mi volimo ovako malo da prisvojimo minutažu. Bože moj. Da se nahvalimo. Imamo pola sata vremena. Imamo. To ćemo. Sad ćemo mi onako. Lepe numere. Jest. Podsjetit ćemo se na Vladu Divljana i grupu Magazin. E, bravo, može, tako super. Da. E, super. Zele, šta radiš sad? Pa ništa, znaš šta? Una televiziju. Jest. Ovako, u kratkim crtama. Bio sam dugo na Radio S, pa sam bio na prvoj televiziji. Ljudi su pratili, eto, ekskluziv. Sad sam prešao na Una televiziju. Radim isto jednu formu poput ekskluziva. Da, show biz je samo malo drugačije. Una Due Tre se zove. Pošto je Una televizija, pa kao Una Due Tre. I jako je dobro gledano, hvala Bogu, radimo, pratimo sve ovo što je sad aktuelno. Ti znaš kako je u medijima kad dođe novembar i decembar pred novu godinu, pakao od posla, znači toliko snimanja, toliko novogodišnjih programa, dešavanja, ali meni to prija, mene to ispunjava, punim se energijom, voliš, dobrom, brate. Volim ljude, volim da kako se zove, uživam na tim dešavanjima i lepo radim. I hvala Bogu, za sad je ljudi sve super. Ljudi tebe vole, hvala, tvoji prilozi su odlični. Ja, kad nisam našao zamjerku na tvoj prilog hvala o nama, ti. Ja sam prezadovoljen. Hvala ti od srca, to mi je najbitnije. Znaš da radiš i to je to. Ajmo sa fotografijama, ajde. Mi mnogo pričamo. Ovdje si sa poznatom Novosađankom koju voliš. Obožavam, ne da je volim, nego nju obožavam. Darica moja. Znači, vidi ovako, da kažem prvo. Ja sam pripremio bio neke fotografije koje su mnogo možda lepše i bolje i ne znam gdje sam i putuju, šta sam rekao. Međutim, ja znam da ljude najviše zanima estrada i ono što ja radim i te poznate ličnosti da vide, da čuju nešto o njima novo i to. Pre tebe je bila Tatjana Olujić. Eto vidiš, tamo. Tako da, Daru sam morao da izdvojim prvo. Slušaj, ovo je malo da se ušlihtam ovdje Novosađanima, je li to? Ipak je ona vaša. Obožavam Novi Sad. Znači, sad baš tu prošetao sam malo i toliko je lepo i ovo sve sad oko nove godine. Fenomenalno, zaista nemam reći. I pogotovo mi je drago što sad Soko funkcioniše za pola sata, tako da milina. Znači, koristiš Soko? Da, ja sam došao sad sa vozom. Vozim sam došao. Pa znaš zašto? Zato što vidi, da dolazim kolima ili da dolazim, nema, ne znam, taksim ili nešto. Ma ne, ma cimanje je, veruj mi. A meni je staje Soko tačno kod moje zgrade. Ja sam na Novom Beogradu. I onda razmišljam, rekao, čekaj bre, idem vozom za čas, šta me briga, znači, tu sam. Znači, Dara legenda. Dara je duša, jedna, mnogo je volim. Kako se zove, jedan dobar čovjek, pozitivac. Dugo godina već sarađujemo o njoj. Sve najlepše. Ja sam morao da izdvojim tu fotografiju sa njom, jer zaista je obožavam. Znači, evo, ovo je moj omiljeni lik. Jel da? Da. I moj isto. Velika faca, veliki čovjek. Glumčina naša. Glumčina, da. Da, čovjek koji je uspio u Hollywoodu, Nikola Đuričko. To je, sad na televiziji Una se emituje jedan veliki projekat, da kažemo, show Hollywoodiranje. On je voditelj, da. I on ja je sam, voditelj da, na televiziji. Da, jeste. On je, pa to ti je nešto na foru, 8 poznatih ličnosti se takmiče i imaju igrice. Znači, nije nikakva trač emisija, ništa, aha, ništa ono, nego dođu poznate ličnosti, uglavnom su to ljudi iz sveta kulture, glumci, znači to. Igramo se malo sa njima. Nisi gledao, nisi imao prilike. Nisam. Ja sam bio tu u organizaciji, ja sam pomogao Nikoli da dovede poznate i da ovaj, nemam televiziju Una, nažalost. Biće uskoro i na svim mrežama, ali kako zovem, mnogo je dobra emisija. Mnogo sam presrećen što sam radio na tom projektu, zato što je to nešto mnogo to veliko. Ide još ili? Ide, da.
Vidi, to je jedan veliki projekat, jedan krupan zalogaj za televiziju koja je mlada, koja je, da kažemo, te krenula kao što je Una. Zaista mi je velika čast što sam uopšte sa takvim čovjekom imao priliku i da sarađujem i da radimo zajedno i da stvaramo nešto novo i sa svim tim divnim ljudima koji su tu radili i zaista sam ponosan na to. Dakle, to je emisija koja apsolutno može da se meri sa nekim, da kažemo, svetskim emisijama. To jeste licenca NBC kanala. NBC kanal u Americi ima tu emisiju na tu foru. Mi smo ga malo prilagodili našem tržištu, ali u svakom slučaju top je priča top. I Johnny je naravno tu alfa i omega. Genijalac. Genijalac. Ja ga stvarno volim. Uf, gle sad. Šta je ovo? Pa to je iz novina. Dobar. Što je izašlo u novinama, sa Bearom Gryllsom su me poredili. Uh-huh. Ja sam radio jedan prilog za Unu. To je, zapravo istraživao sam da li je zdravo piti sopstveni urin. Pošto, a povod mi je za to bila priča u vezi Madone. Madona je popila svoje, ona pije posle treninga, ne znam, i velike svetske face još i to. Ja sam rekao, ajde čekaj da istražim to. Ja, Sandro, nisam verovao da će to toliko odjeknuti, da će to izazvati toliku pažnju. Ja, kako ti kažem, ja sam pravio čitavu priču, jedan mini dokumentarac o tome gde sam pitao urologa i Maju Volk sam ubacio, jer, znaš, Maja Volk se zalaže kao za zdrav način ishrane i to. Poznate sam pitao da li to praktikuju, ne znam. Jer ti znaš kako su naše bake govorile ranije, kao uzmi, ne znam, ako si se opekao ili uradio što, stavi malo urina, proći ćete to ili ne znam. I rekao, ajde vidim, Madonna pije, svetske face pije. Rekao, daj da vidim šta ima u tome, da proverim je li to zaista zdravo ili ne. Kad sam se to sa urologom, sve kako treba. Uzeo sam, naravno, napravio priču, ubacio malo reality moment u prilog gde sam ja popio svoj sopstveni urin. Iako mnogi misle da je to sok od jabuke, da sam folirao, ali ja nisam fake. Ja sve što radim... Radiš od srca. Radim od srca i morao sam da to doprinesem. A reci to mi, izazvalo... samo moram da te pre... Aha. Da li od srca nosiš David Bowie majicu? Da. Da. Voliš David Bowie? Pa volim, ja generalno, vidi, moram ti kažem da sam ja malo fan Madone i Michaela Jacksona. Možda više jer ja sam mlađi pa nekako više trzam na njih, ali naravno i David Bowie i sve te hollywoodske face. Ja sam ti neko ko, da sam u Hollywoodu, radio bih sigurno na E-channelu i radio sa svim tim likovima tamo i Jennifer Lopez. A kako si krenuo, doći ćeš do Hollywooda? Daj Bože. Tako da, eto, to je izazvalo pažnju, završilo je svuda i kod Ivana Ivanovića i Kesića i svi živi su o tome pričali, prozivali su me, govorili su... Da, jako su mi isprozivali pojedini. Neki su mi aplaudirali, jer kao ipak je hrabrost to i ludost. Ja sam prvi novinar koji je to uradio, a s druge strane, oni su, ne znam, Ivan Ivanović je čak rekao kao u jednom trenutku, ali meni to bilo simpatično. Ti se više nikad nigde nećeš zaposliti, ti kao niko te više neće hteti. Ej, dobio sam toliko ponuda, poslovnik, posle toga, tako da ovaj, kako se zove... Ne, pa mislim, slušaj, radim priču. Slušaj, treba sve raditi, najgore je da su rekli nije loš. Da, ne, super je priča i super je bilo gledano. O, Cecilija, da, to je bilo na sajmu kada se Ceca vakcinisala. Dobro. Tad sam radio uživo uključenje za 150 minuta, radio sam intervju sa njom i Cek i ja rekao moramo da ozvaničimo taj moment. Mm-hmm. Volim sa njom da sarađujem, dugo godina već radimo zajedno. Ja sam neko ko je dobar sa skoro svim ljudima sa estrade. Nema ono podele kod mene, znaš, ako si dobar, ne znam, sa Draganom, nisi sa Cecom, ili ako si dobar sa ovim, nisi sa onim. Kod mene su svi jednaki. Kad smo već kod Dragana, evo te odmah Dragana. I sa Draganom i sa Vesnom, jeste. Draganica i Vesna. Pa to je ekipa ljudi sa kojima ja sarađujem već godinama. Mm-hmm. I tvoje kolege, naravno, i moji dragi ljudi koji su nekako meni pomogli na početku karijere. Ta Dragana Mirković pogotovo je bila tu za mene kada sam bio niko i ništa još na radiju, kad sam radio kao voditelj, pa sam bukvalno žena koja se u Monte Carlo je trenutno ruča sa Tonijem i sa decom, ona se meni uključuje u program direktno da pričamo, razmišljamo. Mislim, stvarno ne mogu to da je zaboravim nikad, znaš. Tako da, to su prosto ljudi koji su meni u srcu. Nikad ni jednu ružnu reč, nikad ništa loše nisam uradio, nemam ni potrebe naravno za tim, ali oni od mene su uvek bili maksimalno ispoštovani, ali ja od njih isto. Svaka čast. Ovo si? Ta fotografija je sa mojom dragom koleginicom Ljiljom Stanišić. Uh-huh. To je bila predstava jedna. Prvi put sam tad učestvovao, da kažem, bio tog deo tog projekta u toj predstavi koju je Jelena Govedarica osmislila i organizovala. Zvala je Ljilju i mene i kao da li želimo da budemo tu. Ne kažem da je naša uloga bila nešto, mi smo malo tu, znate, gledali si promanekenisali, što se kaže. Pa, dobro. To. Ali mi je bilo zadovoljstvo i bilo mi jako lepo i pogotovo sa Ljiljom, što sam bio i Ljilju mnogo volim, tako da nam je baš bilo dobro. Onako, lepa uspomena, lep momenac neki i to. Pa dobro, vidiš sebe kao glumca, ne?
Pa slušaj, ti kažem, znaš šta mi je želja? Možda mi je želja negde, ne mora da se desi, nije sad ono o glavu, ali da tako pozovem glas za neki crteni film. Lik, neki, da, za neki crteni film, za neki crteni lik, da nešto odglumim tu, taj neki moment. Što da ne, da se pojavim u filmu, naravno, vrlo rado ću prihvatiti što, da bude ja nešto tako interesantno. Ja sam sad pojavio ove godine u 3-4 serije, ništa to nije... Stvarno? Pa da. Pa to je više onako neka klinička želja, pa znaš, da me drži. Ne mora da se desi, nije mi sad nešto oglavo, ali ajde. O, Batistuta. Batistuta, desi njega naš. Bio je u Beogradu, snimali su neku reklamu, on je u kampanji jednoj i, i baš tad sam neki intervju radio sa njim. I onako fin čovjek, gospodin, ono što se kaže, šmekerica, odradili smo tu malo, naravno, malo sam mu tu postavljao neka i čudna pitanja u vezi ovoga sa nekim našim ličnostima, nešto i to, pošto je snimao i reklamu sa Lukasom i ne znam s kim još, ali bilo mi je to zadovoljstvo da upoznam jednu takvu ono fudbalsku legendu i čovjeka koji je zaista ono alfa i omega u tom svom sportu, kako da. Nije, ja sam ga obožavao. Jeste. E, kad smo kod sporta, evo vidiš sad ta fotografija, to je priznanje koje sam dobio za doprinos sportu kao neka podrška sportistima što sam bio, to još dok sam radio ekskluziv. Znaš kako, ja sam vrlo često se odazivao na te neke manifestacije koje su organizovala ta neka sportska udruženja i oni su na neki način htjeli da mi se to oduže i meni je to zaista bilo jako lepo. Podržao sam, ne znam, i Davora Štefaneka, naše rvače, recimo, ne znam, košarkaše. Bio sam prisutan kad se otvarala neka hala. Ne, kako ti kažem, ljudi koji rade show biznis nisu baš nešto pretjerano naklonjeni tome, u tom domenu da budu, ali meni je bilo zadovoljstvo, pravo ti kažem, što da ne, da podržimo i mlade koji treniraju i tako nešto, tako da ja volim sport i meni podržati malo i ove alternativne sportove, ne pa samo fudbal i košarku. Sad sam pre neki dan radio intervju sa jednim našim rvačem koji je, nećeš verovati, pobedio u bugarskom realitiju. Ali bugarski realiti nešto nalik Survivoru, nije Survivor, mnogo je teže, mnogo je onako ludilo od igrica i to, i dečko se prijavio. Inače je Partizanov rvač i dečko se prijavio u braku je sa jednom bugarskom njihovom tamo, sportiskinjom. Zato je... I pobedio, čoveč, nećeš verovati. Je uzeo glavnu nagradu i rekao da, i rekao da te... Ali vidiš, ti to ovde niko ništa ne objavljuje, ne pišu o tome, nije njima to interesantno, a meni je to baš strava, na primjer, da ga isto podržimo. I to. Pa, mislim, treba podržati sve ljude. Ja sam uvek bio za to prsluk. Ti si uvek podržavao, ti si stvarno uvek bio. Znači, čovek koji je ono... Mnogi su krenuli iz prsluka, ono, sad će se pretvoriti emisija, ja tebi, ti meni, ali stvarno je tako. Da. Stvarno je tako, 31 godinu postojimo, Bože moj, legenda. Svaka ti čast. Uff, vidi, mnogo jaka slika. Mnogo skupa slika. To je bilo u Makedoniji, na koncertu sa mojim dragim Čolom. Ispratio sam tu njegovu neku turneju i zaista odradili smo fantastičan intervju. Nikad da sam imao neki loš moment sa tim čovekom, da se nešto loše desilo. Vrlo je otvoren, mislim, ja ga mnogo volim i poštujem i on jeste naša najveća muzička zvezda, da se ne lažemo. Čovek koji je... Kako da ti kažem? Dobar čovjek. Dobar čovjek, pre svega, da. I zaista, kad dođeš do Čole i da radiš sa njim, ono intervjuje, i to ja mislim da je to za jednog novinara u ovom domenu koji ja radim, zaista veliki uspeh. Tako da stvarno, hvala mu od srca na podršci, na svemu, ono, na svim intervjuima koje smo radili. Mislim, znaš kako, ja, pošto sam ja počeo na radiju, ne znam koliko gledaci znaju, ja sam generalno sa svima njima, pa i ti me znaš u stvari sa radija još, ja sam sa njima već tu radio i nekako meni je samo to pomoglo kad sam prešao na televiziju, ja sam već ono s tim ljudima u kontaktu imao i tako da smo samo nastavili s radijom. Još si prešao u gledanu emisiju. Jeste, da, naravno, apsolutno. Znaš kako, prva televizija u tom momentu je bila jako, jako i gledana i cenjena i dan danas je naravno, ali tad je, to je bio onaj baš jedan period, udar veliki, da. I tad u tom momentu da me pozovu i tad da pređem tamo u ekskluziv koja je bila ono brand emisija savršena, hvala im na pozivu i na svemu što su mi pružili zaista. I u sjajnim sam odnosima ostao sa svim ljudima. Znaš što kažu Dalmatinci, ne bi bilo interesantno da je more uvek mirno. Jeste, znači... Mora da ima uspona i padova. Ima li kod tebe padova? Pa znaš šta, možda padova u nekom momentu da radi me ovaj posao, drži me, ali bude mi nekad previše. Može li da se živi od toga? Može, sad, ja mogu. Mislim da kucam u drvo, sad stvarno mogu. Jako sam zadovoljan, jako mi je dobro. UNA televizija je profesionalna televizija, nas puno sa... Prve je prešlo tamo. I tako da, u suštini...
Ispoštovali su sve maksimalno korektno i ja ne mogu da kažem ništa, stvarno ne mogu da kažem ništa loše. Tu sam, naravno, da idem i dalje i da napredujem i da Bože moj, ponuda uvek ima. Ja i dan danas dobijem ponude, nećeš verovati, od televizije koje se otvaraju, od radio stanice, od svega, ali ja nisam čovjek koji mnogo voli da menja. Ti si veran čovjek. Ja jeste. Znaš, ja sam 11 godina radio na Radio S. I meni su nudili Pink i ovo i ono i 300 čuda, ali ja nekako, znaš, gde se stacioniram, gde sam, tu sam. Znaš, naviknem se tu, ušuškam se i meni je lepo. Ne znam ni to koliko je dobro, ali prosto mi, kako ti kažem, prija mi da budem negde okej. Okay. I dogod me poštuju, dogod je to kako treba, dobro, super. Par tisuća evra sam ti puta rekao, nije problem. Nije nikad problem, da. Ako bude nešto još bolje, da je meni interesantno, nudili su mi svašta, nudili su mi jutarnje programe da vodim i ostalo, ali, znaš, nisam se prosto tu negde našao. Više nije poenta više ni u cifri, ni u tome, nego prosto u tim nekim odnosima. Ti voliš da šaraš. Jeste, ti voliš da šaraš, da, definitivno ti si. Ja volim da ono, mi se poklope neke kockice koje meni tako znače, ne volim da radim pod pritiskom, ne volim da bude tu zlih ljudi i onda mi to odgovara. Ajde da napravimo malu pauzicu. Ajde. Vlada Divljan, ljetno kino bend, numera koja zove Samo jednu ljubav imam. Da. Samo jednu ljubav imam, a ta ljubav to si ti. Ti? A Vlada Divljan, veliki, veliki, veliki umjetnik, pamtit ćemo ga za sva vremena. Dakle, uživajte u ovoj divnoj numeri pa se vraćamo u studiju 2 Novosadske televizije i pričamo sa Zeletom dalje. Dakle, bio ovo Vlada Divljan, odlična numera. Odlična, savršena. Savršena numera, da. Svaka ti čast. Ko je muzički urednik? Ja. Bravo, care. Ej, svaka ti čast. Odlično. Ako nije gost muzičar, jer da, ja sam. Ako je gost muzičar, puštamo njegove pesme. Jer da, pesme. Njegove pesme, pa dobro. Tako to je. Čak i ono neke koje mi se ne sviđaju, ja pustim zato što hoću da ispoštujem. Pa jeste, pa šta ćeš? Ja kad bi puštao samo ono što se meni sviđa, nikome ne bi gledao, recimo uprost. Pa, na primjer to, ali da ti kažem nešto, dogod je to tako, dogod i jedna i druga strana imaju tu neku uzajamnu korist, da kažem i to će funkcionisati i onda nije ni čudo što tvoj prsluk traje toliko dugo, nije ni čudo što evo i ova emisija traje toliko dugo, znači... 31. sezona. 31. sezona, da. Ti se nisi ni rodio, koliko imaš godina? Pa, sad ću napuniti sljedeće godine 38, ali... Dobar si. Pa dobro, osjećam se kao 18 da mi je još. Pa ja se osjećam kao da mi je 38. Top. Još malo pa ćeš koristiti u Rasam Fork. Nemoj, molim te. Za muškarca starije od 40 godina. Ozbiljno. Da, čekaj, nemoj još, ja se osjećam kao da mi je 18. Vidiš da sam ono, poletan na 100 strana i to. Dobro. Čuti, pa možeš do 40. Da. Posle 40. sve ide sporije. Misliš, jel da? To me plaši najviše. Verujem, onda ti se ništa ne da. Da. Do 50. još nisam stigao, pa ne znam šta ti kažem, ali... Top. E, šta je ovo, jukebox? E, to je jukebox, to je u Segedinu bilo. Mm-hmm. Obilazio sam, čini mi se... Ne, to je neki kafić bio zapravo, dobro, kafić, pa sam se tu pored jukeboxa slikao i ta slika mi je jako lepa. I... onako šmekerski sam ispao na njoj, znaš, nije to ne loše. Ne samo što si šmekerski, nego je jukebox šmekerska stvar. E, to sam te ti kažem. Zapravo, ta slika govori o tome koliko ja volim muziku. Mm-hmm. Ja sam neko koji je odrastao uz muziku, između ostalog i uz prslukovce i uz sve, i ja jednostavno... Dan započnem sa muzikom. Znaš, meni to prija. Čeprkam nešto po kući, radim, spremam klopicu neku, nešto, meni svira muzika. Znači, ja bez muzike ne mogu. I onda možda nije ni čudo što sam se nekako pronašao u ovim estradnim vodama da radim prvo posao koji volim, a drugo, eto, vidiš i sa estradom. Mogu sam da odam u politiku. Kako si izabrao estradu? Pa znaš kako? E, sad ću ti kažem kako. Počeo sam na radiju i radio sam jutarnji program na radiju. I tu je bilo onako izmešano. Bila je strada, ali ne toliko, bila je više politika. Dakle, nije bilo loše, meni je super, ja volim i politiku i pratim šta se dešava i to, ali bilo mi je naporno u jednom trenutku, jednu godinu i pol dana, dve sam radio taj jutarnji program, ustajao sam u 4:30 ujutru. I sad, to nije loše, 5 dana u nedelji, okej. Okay. Ali završiš kao ranije, znači to. Međutim, ja putujem, tad sam putovao iz Obrenovca, bio sam klinac. Svako jutro trči, na minus 20, poznije, pa ko će, znaš, baš sam se namučio i napatio. I onda u jednom trenutku sam rekao, okej, 2 godine, aj sad malo da napravim samo pauzu, dajte mi vikend jutarnji program. A vikend jutarnji program tad na radio počinje od 9 ujutru. I meni to bilo milina. Znači, ništa mi se nije promenilo, plata mi ostala ista, sve mi bilo strava. Samo, eto, osmisli kao vikend jutarnji program, nešto tako da malo odmorim. Ja napravim ludilo. Znači, bila je emisija Vikend sa Zeletom. Rekao, hajde, šta ja sad opterećujem ljude tu sa politikom? Aj, neke opuštenije teme, estrada. A volim muziku, volim pevače, pratim estradu od malena. I onda sam rekao, okej, to je to. Hajmo, rekao, estrada. I
to je tako krenulo, kad sam ja vidio da je šer bio dobar, da je gledanost bila dobra, da je slušanost to jest, da je sve bilo, ja sam rekao, to je to, idemo dalje, cepamo, očigledno je to za mene, pronalazi to, ali ja sam bio klinac, mislim, kad sam radio i onda sam se pronašao u tome, to je moja ljubav. I baš, koliko godina radiš sad, taj estradni posao? Boga mi dugo, da, skoro 20 godina. Ako uzmemo sve u obzir i u Obrenovcu na radiju što sam radio i tako dalje, pa skoro 20 godina, tako nešto. Da, znači, tako da. Znači, 18. Pa sa 18 godina sam ja otvorio radio u Obrenovcu. U stvari, ne, od 15. godine sam ja tamo negde krenuo već te neke vode, pa sam imao neki mali prekid, pa ovo pono. Ali sa 18 godina sam otvorio radio u Obrenovcu i, iskreno ti kažem, za 3 meseca razvalio. Napravio slušanu radio stanicu. Ali znaš šta? Znaš, kad si klinac, imaš tu volju, imaš želju. Ja sam već radio na radio, imao sam te kontakte neke koji su mi bili potrebni. Tako da nekako, kako bih ti rekao, sve to ima svoje, znaš. To vreme. Sad neki klinac da otvori radio u Beogradu, verovatno bi razvalio. Mislim, znaš šta je moderno i šta se sluša. A šta misliš o toj modernoj muzici? Pa mislim da je super. Mislim da ova deca sad što snimaju ovo Voyage, ne znam, Breskvica, pa i Nikolija. I to platiš? Da, sve influencere i to, meni je to super, ja to slušam. Ja to ne razumem. Jer sad pitanje je u Rosana Forte ili... Da, pa vidi, ja generalno podržavam to i pratim. I ja podržavam, ali ne razumem. Ali vidi, Sandro, sećaš se kad si ti krenuo? Vi ste uveli neki novi pravac, da kažemo, muzike na srpskom. Znači, ti si taj neki bio začetnik tog nekog modernog zvuka. Pre toga, okej, Vesele 90-te, ono, dance, ovo, ono. Tako da, svako vreme nosi nešto svoje. Ovi klinci sad su doneli nešto novo. Možda to nije dobro, ali tako smo pričali pre 15-20 godina i Vesele 90-te. Šta su oni pevali, katastrofa je bilo ono. Pa danas kad vidimo, preslušamo te pesme, nisu loše, mislim, ljubavne, lepe pesme i to. Malo drugačije za to vreme, ali... cool. Tako da mislim da će i ovo da bude super sa ovim... Kad prođe vreme. Da, kad prođe vreme. Ali mislim da već treba nešto novo da se... Vreme će pokazati svoje, ali evo jedan koji neće proći nikad, da? Nikad. Večita legenda. Legenda naš Nole, najbolji. Nole, obožavam ga. Kakav je lik? Nisam imao tu čast da ga poznam. To je duša jedna od čoveka. Duša, obožavam ga, mnogo ga volim, uvek sam uz njega i, kako ti kažem, on retko se kad pojavljuje i daje izjave i to, ali ja pratim sve te događaje. Evo sad posljednji put i ovo kad je bila svadba od Đorđe i Saške, on je bio tu. Tako da... Je ti dao intervju? Jeste, da. Više puta sam ja imao te neke ekskluzive. Ali vidi, ja sam se i probijao i da dođem do njega i... Znaš, ono, moraš da imaš te cake, forice, šta, kako, a masu puta, naravno... Ova baš evo fotografija je sa fudbalske utakmice, verovo ili ne, Noli igra fudbal, voli da igra i okupi se određen deo ekipe sa estrade. I to nećeš verovati, ljudi koji uopšte nisu neke wow ludilo zvezde, na primjer Milan Mitrović, recimo, zvezda Granda i tako neke, znaš. I sad ti kad pogledaš prvo, Milanče je legenda, znači duša, ali nije on sad, znaš, ono, na nivou Novaka Đokovića neka zvezda, ali Nole tu ništa nije, ono, teško i da bude i sa onim velikima i sa onima koji nisu možda zvezde poput njega i to, znaš, ono, potpuno je cool lik. I to je baš sa te fudbalske utakmice gde su oni kao privatno se okupili, to mi je bila jedna sjajna ekskluziva i oduševio sam se i snimao sam ga i radili smo intervju, pričali i zezali se. Dobro, kad smo već kod fudbala, si pratio svetsko prvenstvo? Jesam, iznervirao sam se, toliko sam se iznervirao. Nisam verovao, nisam takav ranije bio, ne znam šta mi je sad u poslednje vreme, valjda to s godinama ide, znaš kako gubimo, ja se više nerviram, znači... Dobro, si radio nekad s njima, kako si... Kako ne, da, jesam, sa Aleksandrom Mitrovićem sam radio jednom priliku, sam radio intervju, kada je bio potpuno nebitan i to, macar, znači, obožavam ga. On je uvijek bio cool lik. Vidi, nisam ja očekivao da će oni da naprave neki ogroman uspeh, da se ne lažemo. Ali nisi očekivao ni da će primiti 8 komada. Ali nisam ni očekivao baš da ćemo, bar da smo eto Švajcarce dobili, tako bi mi bilo drago, iskreno, pogotovo zbog tu pojedinih likova. Ali dobro, sad šta je tu je, kako se zove, nijednog trenutka im ne zameram. Dali su sve od sebe, borili su se koliko su mogli. Da su mogli bolje, mogli su. Da im bolje ide sa ženama, bolje im ide sa ženama, da se ne lažemo. A dobro, to ti sve znaš. Da. Recimo, to što se pričalo sa ženama je li istina? Ima istine. U čemu? Pa ima istine u tome da su veliki švaleri. Da su veliki švaleri, da vole da švrljaju, da pogotovo, mislim, i to za Vlahovića što se priča, pa nije za džabe, Vlahović je šmekerica, ne samo sa velika ženama, velika šmekerica, da, nego on ti je lik koji prosto
pojavi se u gradu, u klubu, on ti muva, mislim, znaš, odmah te klinke. On je recimo s jedne, muvo je recimo jedno večer kad je bio u jednom klubu u Beogradu, muvo je jednu devojku i krenuo je sa njom, znaš, i zapala mu je za oko druga. I on je odmah ovu otkačio i prešao na ovu. Znači, ono, bukvalno je nije, ovo nije ni, to da kažemo, ni smuva, on je već ovu krenuo vamo da muva. Kako znaš to? Pa joj sve znam. Pa sve znam. Dovešu te u prstu da mi radiš kratke vesti. Da, može. Ko je uradio šta? Može, može. Vidim. Čekaj, a ono da je bio sa ženom od prijatelja i to... E, sad i ti hoćeš da ja tebi otkrijem ovde toliko toga, pa... Ekskluziva. Ti svestan da ja moram s tim ljudima posle da radim, čoveče. To mi je, Kisić mi je rekao, ja to ne znam. Kako ja tebi sada pričam, ne znam, za Sofiju Miloša i za Anju Rajko i za ovo, za ono, kad ja s tim ljudima radim, čoveče, i to. No, to su manekinke. Manekinke jeste, da, ovaj, kako se zove. Vidi, svašta se dešava na estradi, ljudi kada bi pola znali šta ima i šta se dešava i priča i... Ono što se priča i piše je jedno. Ima tu i neistine, mnogo je tu toga naduvano, ali mnogo toga ima što se ne objavljuje. Čim se piše da. Nešto postoje. Nešto se šuška, da. Ali ne mora da znači 100%. Ali gde ima dima, ima i vatre. Ja dima, dima, ima i vatre, ali vidi, opasni su. Futbaleri su opasni, mnogo su se oslobodili, šalju provokativne fotografije na društvene mreže. To je jedno ludilo i prosto... kako bih ti rekao, imaju te neke sad aplikacije, ne znam, ako si ti ispratio, gde pošliš pa ti nestane fotografija, znaš, brzo i to, oni to koriste najviše, znaš. I što je interesantno, svi oni u timu, manje više, jedni za druge znaju. I ko je s kim, i ko je koga muvao, i svašta tu ima, znaš, i svega. Tako da... Zele, sad si nam rekao... Da, jeste, jeste. Svašta. Ali dobro, Bože moj, mislim, slušaj ti kažem, živi smo ljudi... Sve to rock and roll. Pa slušaj, živi smo ljudi, prvo ti kažem, seks je zdrav, ne treba samo preterivati, ovaj, kako se zove, da baš sad sa zauzetima i da nekome rušiš brakove i ne znam nija šta, ali pošto je to jedno ludilo zavladalo opšte, ne znam više ništa da kažem, mislim, ono... Znači, opšte ludilo. Opšte ludilo. Evo ga, Žele. E, to mi je baš lepa. Kalemegdanu. Jeste, to mi je mnogo lepa ova fotografija. Volim Kalemegdan, volim Beograd, volim Novi Sad, ali volim Beograd, Beograd mi je u srcu. I ovaj, da živim bilo gde sa strane, verovatno bih ovaj, došao u Beograd ponovo. Da, da, sigurno, sigurno. Beograd mi je baš onako omiljen. U celom regionu. I ona ovde. Gužva i... Da, baš mi prija. Ja volim ljude, ja volim gužvu. Evo, sad recimo baš radim na televiziji koja je u samom centru Beograda preko puta Skupštine. Nemaš gde da se parkiraš. Nemaš gde da se parkiraš, to jeste ludilo. I malo me jedino, ovaj, malo mi teško pada, pošto sam ja na Novom Beogradu, pa moram da prelazim Brankov most, pa su tu gužve i to, ali okej, nije mi strašno. Ali kad ja izađem iz zgrade u televiziju koju radim, kad ja taj duh Beograda osetim, tu, tog momenta, ta energija, ti ljudi koji trče, jure, žure, to ja prosto kažem, o Bože, hvala ti na ovome. Znači, ja sam otišao iz Beograda zato što volim duh Novog Sada. Jel da? Pa da. Slušaj, nije li u Novom Sadu više tolika laganica kako je bilo? I ovdje se naselilo mnogo ljudi. Meni je laganica, brate. I dalje opuštenije, jel da? Ja sam u centru grada, prodao sam kola, idem peške. Radim u centru grada. Slušaj ti penzioneru. Televizija jedan. U centru penzioneru grada. Penzioneru jedan da ja tebi kažem. Vjerojatno ću ja tako kad dođemo. U moje još godine. Koju godinu. Reci, još reci. Koju godinu. Pa ću kažem, evo stižem u Novi Sad. Kad je bila korona, ja sam imao tu čast da me pozove lik i da mi kaže želim da uradim tvoj portret. I sad me zezaju da sam kao ona iz Roda, kako se zove. Ne znam na koje. Roda, onaj glavni negativac. Aha, dobro, ne znam kako se zove, ali znam kako Dule Pacov. Da. Kao da, Dule Pacovci. Ja stvarno čovjek me naslikao fenomenalno. Odlično, super. Evo i tebi ovo nije ulje na patu. To su fanovi poslali. Ozbiljno. Da, Imaš fanove? Imam stvarno divne obožavaoce, kažem, poštovaoce rada. To još na radiju, kad sam radio, slali su mi, to mi je baš onako lepo. Šalju mi pesmice, šalju mi poklone, šalju mi poruke gde svaki dan mi pišu da me vole, da sam super, da obožavaju me. I ne samo prvo, svima im hvala od srca na tome, mnogo mi to znači, ali ne samo to, nego i kolege, novinari iz drugih redakcija i sa portala i svi. Ja kačim na mom Instagram profilu Zeleminator, okačim priloge koje radim i ja tako pravim malo ta neka ludila, znaš, to, da bude malo i drugačije i zezam se sa poznatima. I onda mi oni tako pišu, jao, kakav si, ovo mi se mnogo sviđa. Kralju. Super je, da. I onda mi to jako znači. Ja te ne zovem, ali ne znači da te ne pratim. Ej, ti si... Ja sam ljut na tebe što si obećao prošle ili pretprošle godine da ćeš nam poslati neke interesantne goste, a ti ništa. Jel? Šta sam obećao? Obećao si, kaže, doktore... Pa dobro, ti znaš što ja živim 300 na sat? Pa dobro. Da sam ja Ivana Gavrilovića prešišao. I da ja sad, čoveče, ono, ne mogu da se saberem gde ću, šta ću, kako ću. Ti mene ako ne podsjetiš, ja sam odlutao sa mislima. Ja ne podsjećam, bre. Da. Ovo meni ostaje za uspomenu. Ostaje ti za uspomenu. Hvala ti puno. Hvala ti.
emitujemo se, na YouTube će ti biti ekskluzivno. Odlično, odmah, može. U tom trenutku kad se emituje na televiziji Novosadskoj, emituje se i na YouTube. Odlično. Takav ugovor smo napravili. Bravo, tako da, bravo, ovaj, super. Kako se provao večeras? Savršeno, savršeno kao i uvek. Kao i prošli put, evo i sad, ovaj, dobra mi je energija i mnogo mi je drago što sam prvo tebe vidio. Ja sam najviše ovdje došao zbog tebe. Da se s tobom vidim i da se isčaskamo, pošto kad dođu u Beograd, retko kad me pozove, samo da vam kažem, ovo je kritika, ovo je kritika. Utvar, dolazim samo utorkom, dođe u prslu, brate, tebi su vrata otvorena uvek. Ti znaš da sam ja uvek tu za tebe, znači uvek. Tebi su vrata otvorena za vijeke vjekova. Jeste. I postoji par ljudi kojima su vrata otvorena za vijeke vjekova, neki su nažalost nas napustili, ali ovaj, za tebe... I u ponoć. Može da bude 7 gostu, ti će biti osmi. I u pola noći kad pozoveš, ja dolazim. Tako da, da znaš, i jedno čekam evo da prošetamo malo po Novom ja Sadu. Ja ti kažem i kao doktor i kao, ovaj, ići ćemo u Sokače, ići ćemo u Makijatu kuću, odmah da ti kažem. Da, može, naravno. Ovaj, imaš li za kraj što da dodaš? Odmah? Pa ništa, hvala ti od srca na svemu. Želim svim ljudima koji nas gledaju, pre svega zdravlje. Ovaj, da sreću i ljubav. I sreću i ljubav, da im nova godina donese samo lepe stvari, da budu ostvareni i u poslovnom smislu i ljubavnom i da im sve ide od ruke i da budu puni pozitivne energije i sve što se dešava, sve je prolazno, loše neka brzo zaborave, a dobro ovaj, uvek ostaje onako lepe uspomene i dešava. Onda te prati dobra sreća. Tako. I tebi od srca želim sve najbolje u novoj godini. Ne bi bilo interesantno da je more uvijek mirno. Ja Jeste. Uživam i dole i gore. Jeste, da, da. Ljudi, vreme je da se rastajemo. Naravno, rastaćemo se uz još jednu dobru numeru koju ste vi izabrali, a ja pustio. Sa nama bili bioklinicini preparati. Ja sam Forte, žele će me ispraviti šta je tačnije. Citrus Forte i Kurkuma Forte. Kurkuma za zglobove i kurkuma krema, citrus forte za mršavljenje, rasam forte za muškarce starije od 40 godina koji imaju probleme sa prostatom. Naravno, sa nama Novosadska, htio da kažem pivara, ne znam šta mi je pivo, nešto mi se pije pivo, izgledat ćemo sad. Oženeo si ti. Izgledat ćemo mi sad na pivo, na Novosadska Minakva. Može. Ne, dugo godina je bila sponsor prsluka, pa eto, u Novom Sadu zašto da ne. Jana's Candles, naravno Vrnjačka banja, Hotel Merkur i naravno već pomenuti Sokače, legendarni i Macchiato kuća koja za novu godinu pravi veliku žurku. Dođite na žurku preko dana u Macchiato kuću, Železnička broj 10, Macchiato kuća, odlična žurka, bit će između ostalog i Minut srca tvog, pa zašto ne i ovdje Minut srca tvog, zdravije, yes. Ljubim te, čao. Čao, legenda magazin. Moja, čao svima. A vidi korice, AC/DC. AC/DC. A pušta magazin. Bože moj. Jel možeš korice da pije? Tu spremam emisiju. Ja imam telefon koji ima olovku, ali ja to ne koristim. I ja... u gostima mu je Zele koji radi sa narodnjacima i tako sa svima. Tako je. Rock and roll is not dead. Ajmo. Postoji jedno čarobno mesto gde lekari vraćaju pokret, gde priroda leči. Dobrodošli u Vrnjačku banju. Dobrodošli u Merkur. Po profesiji sam pilot i provodim sedeći u kabini i po više od 5 sati dnevno. To je dovelo do zdravstvenih tegoba koje su počele da mi otežavaju redovno obavljanje posla. Sa bioklinikinim preparatom Urasan Forte uspeo sam da za vrlo kratko vreme poboljšam zdravstveno stanje. Urasan Forte u apotekama.